Pa najpre da kažem da je zaista naša namera da sva sela na teritoriji grada Pirota imaju pristojne uslove za život. Naravno, najmnogoljudnija sela, da tako kažem, jesu ova sela na kružnom putu i zato smo ovde na kružnom putu i ponajviše uložili u zadnjih deceniju i po. Da pomenemo da je i Poljska Ržana i Krupac, evo sada i Izvor, su veća sela koja su dobila kanalizaciju, novu putnu infrastrukturu, zamenu vodovoda, obnovili smo negde škole, negde sagradili crkvu, negde obnovili crkvu i tako dalje i tako dalje. Kada je konkretno Izvor u pitanju gde se sada nalazimo, obišli smo evo glavnu ulicu u dužini od 450 metara koja je potpuno izgrađena, ne bih rekao renovirana, nego izgrađena, ali da podsjetim da smo u Izvoru obnovili crkvu potpuno pre desetak i više godina, da smo rešili problem vodosnabdevanja. Iako se ovo selo zove Izvor, imali su velike probleme sa kvalitetom vode i priključili smo ih na gradsku vodovodnu mrežu. Posle toga smo ušli u razgovore sa mesnom zajednicom i sa ljudima šta to njima još nedostaje. Izrazili su potrebu za uvođenje kanalizacije. Da bi uveli kanalizaciju u selo Izvor, izvršili smo anketiranje koliko je porodica želi da se priključi. U početku smo dobili informaciju da preko 170, blizu 200 porodica žele da se priključi, ali nismo mogli da uradimo kanalizacijonu mrežu, da ih priključimo na gradsku kanalizaciju, pa smo zbog njih radili i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje je odavde otprilike 700 metara ka reci, koje funkcioniše od trenutka postavljanja, to je pre godinu i nešto dana. I kako smo radili priključak prema centru sela, priključilo se do sada, koliko sam imao informaciju, blizu 90 porodica. Dakle, nešto skoro duplo manje nego od početka koji su anketirani. I samo preko vodovoda smo ovde uložili 57 miliona dinara. Dakle, priključak na gradsko vodosnabdevanje, promena, potpuno cevi za vodu, dakle, potpuno renoviranje vodovodnih cevi, izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i posle toga je na red došlo asfaltiranje. Naravno, ovde je 15 miliona dinara uloženo za asfaltiranje ovog dela kolovoza u dužini od 450 metara i verovatno ćemo u narednom budžetu nastaviti sa asfaltiranjem tamo do Doma kulture, odnosno i malo više prema crkvi, zašto nam je potrebno negde oko 8 miliona dinara. Samo sam hteo da napravim jedan kratak sižet šta je sve urađeno u jednom selu u Izvoru gde živi 200-tinak porodica, a to smo uradili i u mnogim drugim selima i radit ćemo i nadalje. Dakle, plan nam je, kao što sam rekao na početku, da svako selo ima pristojne uslove za život i ja se radujem da ljudi žive u selu. Danas je 1. septembar, jedna lepa vest na teritoriji Stare planine u selu Rsovci je obnovljena škola. Počela je nastava u školi, tamo je ideja da u Visoškoj Ržani zajedno sa Ministarstvom prosvete sagradimo školu, odnosno pomoćni objekat pretvorimo u školu. Dakle, da svako naše selo ima pristojne uslove za život, da se razvija poljoprivreda. Iz našeg budžeta za razvoj poljoprivrede imamo subvencije o kojima su, čini mi se, poznate i nadam se da ćemo nastaviti saradnju sa mesnim zajednicima i ulagati novac u infrastrukturu. Nešto posebno što treba raditi, nemam šta da izdvojim, jer sve infrastrukturalne stvari i objekti koji su nama neophodni, oni su već početi da se rade ili su već izgrađeni. Prema tome, na početku ipak moram da izrazim zahvalnost partnerima iz lokalne samouprave koji su uložili ogromna sredstva za što bolje život meštana u našem selu. Da ne nabrajamo sve objekte, ali opet kažem, tu je crkva, tu je škola, tu je vodovod, novi kanalizacija i evo na kraju kao šlag na tortu dođe ulica, ono poslednje koje je potrebno ljudima. U cilju što boljeg života i opstanka na selu i brige o ljudima, mlađim i starijim, da ostanu ovde i da žive ovde, potrebno je ono što se sada radi i što već imamo. U jednom trenutku je bilo pomalo katastrofično stanje, prekopane ulice, kanalizacija, radi se ljudi nezadovoljni ovim milionim. Hteli bi se odjednom, međutim to je proces koji traje malo poduže i potrebno je malo strpljenja i malo vremena i malo više para da bi se sve ovo završilo. Ja se ipak nadam da će u jednom trenutku za godinu, dve ili tri ljudi biti zaista zadovoljni. Ali stvarno mislim da će to se desiti
kad budu gotovi ovi važni objekti koje sada radimo, kada imamo 150 priključaka na kanalizacionu mrežu, kad imamo vodu, kad imamo novu školu, kad imamo put, u jednom trenutku će se verovatno rešiti pitanje doma kulture, kad ljudi dobiju sve one neophodne potrebe koje imaju i ljudi u gradu, onda će Izvor postati zaista jedno pristojno, mogu reći čak i atraktivno mesto za život i življenje, jer već danas mnogi pokazuju interesovanje za Izvor, nekretnine su malo skočile, to ljudi treba da znaju, tako da sve zahvaljujući ovim stvarima koje sada lokalna samouprava radi na našem terenu. Ja se nadam da će oni nastaviti istim tempom i da će možda malo i ubrzati ove procese kako bi zadovoljili neke nerealne prohteve naših meštana, ali šalu na stranu, mislim da će stvarno u jednom trenutku za godinu dve situacija biti mnogo, mnogo bolja. Ako uzmemo u vidu kako izgledao prolaz ovde pre 3-4 meseca kad ljudi prosto nisu mogli da prođu, pa su nas zaboravili neki taksisti, pa prevoz i tako dalje. Sada je to već zaborav i zaboravit ćemo na sve ove probleme koje smo u jednom trenutku imali i doći će taj trenutak kada ljudi treba, ali bukvalno treba da budu zadovoljni onim što imaju, imajući u vidu da mnogi ljudi to nemaju. Tako da se ja iskreno nadam i želim i verujem i mislim da će život meštana sela Izvora i svih onih koji ovamo treba i žele da dođu za 2-3 godine biti isti kao i onaj dole u gradu